treba neko... Samo to čekam još. Pa jel to treba neko nije da... Nije to naše da iznosimo. Pa što razumeš? Nije o tome se priča, pa to o tome se pisalo, ne izmišljamo mi, niti bilo šta. Dobra, ali zašto se to još nije iznijelo? Pa odakle ja znam to... A, zašto? Znaš ti zašto? Ne mora da znači ja da neće. Pa to jeste stara priča, ali bravo. Ništa nije starija od ove njihove životne. Činjenica. Šta? Ne možeš ti svoje dijete da neću. Neću. Želim. Ja sam nju pitala otvoreno. Ja sam čitala na YouTube-u. Ja sam nju pitala pre mjesec dana. Tamo ispred sudnice kada je u Ljuljašci bila. Ja sam pričala to s njom. Ali ona je tu vrlo nešto skratila. Kao nisu bili u braku, bili su u vezi ili vereni, a da, bila je trudna. Divno. Pa ja ne znam, ja. Divno. I tu nije htjela o tome da priča više. Pa. Ja, što me briga, ja sam je pitala, ja nemam šta. Imamo gubice, imaju kamere. Zašto se to nikad nije potrebno? To otkud znam. Zato što se želi tako, da bude tako kako je sad. Ja sam naučila, od ako sam nešto naučila preko mencura, da se ne opirim preko nekih stvari, nema potrebe. Ne, za stvarno. To ti je jedan primjer. Ja sam gledala jedan klip gdje ta žena priča istinu. Mm-hmm. Neki 10% tačno strašno. To ima na YouTube-u, brate. To je žena. Od sadašnjeg ja njenog muža. Tog... Ja ne pričam ništa. On je divan čovjek, stvarno. Ali da li je ostavio da nije pisalo se i ona priča. Da je on ju ostavio trudnu zbog Anabele. Ja sam to pitala ovdje Anabelu, ona kaže da je to, da nisu bili muž i žena, da su bili u vezi. Ja više ništa nisam htjela da pričam, vidim da neće. Ja pitala sam i najnormalije, pričali smo o svemu. Lupa, pa smo se dotakli te teme. Upoznaš sad dečka, zaljubite se. Ti sad znaš da on ima verenicu koja je trudna, koja nosi njegovo djeto. Šta pitala? Toliko o tome. Mislim, svi ljudi ponašaju po životnom modelu, brate. Ako ona nije imala šta bolje da gleda, ne znam što očekuje sad da ona nađe nekog idealnog i nekog savršenog. Mislim, treba da Marko, puste da je bre dete i da je najgori, treba da puste da oni odluče, da ona Marko, odluči. Marko kako god daje i šta god daje, opet mislim da ne može da utiče toliko loše na Lunu. Nikako. I oni mora nekad, mislim, da ima prema njoj taj neki stav... Da bude... Naravno da mora. Možda ne grublji nego... A stan malo, a šta očekuješ ti nakon tako grube stvar koja se ja to stavlja sada gdje ona njega slagala, da nju odmah sutradan zagrali ljubav moja, ne mogu bez tebe. Šta bi ona naučila od te greške? Ništa. Da mogu da lažem, da slažem, on će mu prosto. Ne razumem? Ja se slažem s tim da ne treba odmah se pređi preko greške. Tako, bravo. Isto. Naravno kad su laži u pitanju. Ja još kažem, evo na primjer, ja ne bi, evo, ja sam, kunem ti se, nisam imala dečka da je moja majka to podržala. Nikad nijednog. Eno, nije zahazio što sam pričala za oca. Nikad. Znači, bila ali što sam... najgore, nekad oni budu i u pravo. Nebitno što su oni u pravo. Ali ja imam, moja majka, ne može nju niko više voliti od mene. Ali njoj, ona može meni da kaže, Ermina, ne slažem se, ne sviđam se u ono. Ja njoj kažem, važi, ne moraš da ga gledaš, nećete se susrećati, nemaš pravo da mi bilo što govoriš. Ja njoj odmah istog momenta skrešem, pa ti odlučiš šta ti je preče. Da imaš dobar odnos sa mnom ili da se svađaš sa mnom. Jer moju odluku ne možeš pomeriti. Takva sam ja. Ja tu polazim od sebe. Moj otac, isto. On ode, na primjer, zvoca mojoj majki, a meni ne može da kaže. Jer zna, ja sam po tom pitanju, znači, samo imaš čistu liniju, nemaš ništa drugo. O tome ti priča. Generalno, ja se nikad ne mi mešala. Svako ima ne pravo da bira. Ne znam da baci tu vod, molim ti. To su, razumijem, ja... Možda i te najgori bude prema nekom dobar i onda to se meni bude krivo, na primjer. Pa to ti znaš, pričam. Ti da, možda... prati ljudi sa strane, da kontrolišu na neki fin način, znaš, da bez obzira koliko ti dete ima godina, na primjer, tvoji roditelji se ne slože, ali to je tvoj izbor.
Ali neće dići ruke i kažu, ma boli mu ovo, neki da ne kupne glavom sama. Naravno, neće me vređati. Ili će ti zvosati da ne valja. Nego će te pustiti. Evo, ja imam sutra, ja imam djete. Ne valja, pretjerano se mešati. Ja ću biti u istoj toj situaciji. Šta ti misliš da ću sada složiti? Ja sam već bila dovedena u tri situacije gdje mi se nisu svidjela te curice, pa sam kući šizla i sve to pizla. A znaš šta sam ja uradila? Nema sunca. Ja sam je govorila, sine, kako je divno, budi ti sa njom. Znači, namjerno. Ja sve što više otpirem, proti toga on će više letiti. Pa ne možeš ni da zameriš, ne možeš ni da... Ma daj, bala. Pohvališ to, opet kažem, njihov problem, ni bilo ja. Ne zato što ne svijem što će da se snima klipom i ne, nego zaista tako mislim. Otac sam ti smara me već više da pričamo o džoganima. Žurkovizija, ovo će biti. Pa šta ćeš kada je to tema? Jednom, pa meni nije to. Meni je ovaj interesantan što je za jeftinu porno industriju kod Gige u Šupi. Penic Fetić. Prevarante. To on je meni interesantan, da oni mi nisu interesantni. Gde ćeš? Idem da operem ovo, idem u toalet i da uzem jedan, dva keksa zato što mi je pao šećer. Da.